vašeg kolača koji zaista možete jesti kao torticu. Zaista nemam reči. Nemam reči koliko je ovo dobro. Kako je ovo rastrsita. Prelepo. Ma prelepo. Pozdrav. Dobar vam dan. Dobar dan svim mojim dragim gledocima koji me vide preko malih telefončića, preko tableta, preko računara, laptopa, preko satelita, kako god me vidite, dobro došli na kanal Bakine kuhinje. Danas pravimo jedan fini voćni kolač. Sigurno sam da ćete to pogledati, da ćete napraviti i probati, jer ovo je najbolji biskvit na svijetu, znači nema bolje. Za ovaj recept bit će vam potrebno, prije nego što kažem, nadam se da ste skuvali kaficu. Prijatna vam kafica. Za ovaj recept bit će vam potrebno 5 jaja. Znači 5 jaja srednje veličine, zatim voća, sezonskog voća, a to su kajsije, ovoga puta i trešnje. Znači kombinovat ćemo trešnju i kajsiju, odnosno kajsiju i trešnju. Zatim kajsije negdje oko 500 do 600 grama, zavisi koja će vam tepsija biti. Zatim malo, jedno 150 grama, malo da išaramo i trešanja. Zatim, da nešto ne propustim, brašna 150 grama, to izmerite tačno na meri ako mislite da biskvit bude zaista kvalitetan. Znači 5 jaja, 150 grama brašna, a 100 grama griza. Zatim 200 ml jogurta. Nema nešto, to ću vam reći na kraju. A 100 grama šećera, možete i više ukoliko želite. A kolica limuna, a 100 ml ulja. Znači kaj si smo rekli, i treba jedan prašak za peciju. Eto, to je sastav koji je potreban da se napravi zaista mirisni, fini, voćni kolač, osvežavajući, zaista je na vrh, nema dalje. Hoćemo, dragi moji, hoćete danas da se družite s vašom bakom i vašim djekom, da uživate u bakinoj prezentaciji ovog divnog kolača, i da normalno oprobate. Eto, idemo. Keciljice, ako imate neku keciljicu, bilo kako, stavite da se ne ušljepkate. Duše bakine, dragi, život mi značite. Nadam se da ja vama ulepšam dan kad me vidite. Krećemo. Šta ćete najprije uraditi? Najprije idemo umutiti jaja. Odnosno, najprije ćete uključiti rernu. Rernu uključite na 200 stepeni i ovaj kolač će ići na jedno 45 do 50 minuta da se to fino ispeče. Znači idemo najprije umutiti jaja pa ćemo onda ovo sve dodati. Mikserom, normalno, žicom, kako god želite. Umutite belanca sa šećerom, a zatim tu dodajte brašno sa praškom za pecivo i griz. I sve to prosejte. Da vam se kolač, tako reći, ne guta vazduha i da vam prašak za pecivo padne podjednako. Hvala.
ubacite žumance. Zatim ubacite ulje. I ubacite jogurt. Nadam se da recept ništa nije težak. I na kraju korica limona. Možemo dodati i jedan vanilji šećer. Sve to lagano treba izmešati. Pleh 30 sa 25. Premazite uljem i pobrašnjivite. A zatim ovu smesu istresite u njega. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Danas spremamo sočni voćni kolač sa kajsijama i trešnjama. Kako je samo ovo zaista, zaista sočno. Prelep kolač, najbolji biskvit na svijetu. Ovo morate obavezno pogledati i zapisati sastav. Evo Bake, evo vašega kolača, koji zaista možete jesti kao torticu. Zaista nemam reči. Nemam reči koliko je ovo dobro. Kako je ovo rastrsica. Prelepo. No, prelepo. Pogledajte ga. Prelepo. Kako miriše. Volim takve kolače. Eto takve da ne budu teški. Prosti za premanje. Ne budu skupi. I jednostavni. To može svako napraviti. Tako je lepo vrijeme, baš je prelepo. Mi vas čekamo sutra ujutru sa novim receptom. Prijavite se, pišite. Pišite jedan drugome i pišite vaše bake. Kažite mi da ste probali kolač, da li vam se dopada. A mora da vam se dopada, zaista ovo je vrhunsko. To je sve za danas. Čujemo se sutra ujutru sa novim receptom. Ljubi vas vaša bajka, do neba je i do dragoga Boga, kome se svaki dan molimo
samo da nam podari zdravlja. To je sve za danas. Hvala vam. Hvala što ste odvojili vreme da pogledate vašu bajku. Cmoka za sve vas. Duše bakine drage. Tičica samo crka, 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 crka. Prelepa. Da. Pa, pa.